ajvar, pirotski kačkavalj pa domaća šljivovica, tamjanika, kamilica ili lavanda. I sve to kao sladoled. Rekla bih nemoguće, ali naučila sam da ne sudim prerano. Među starim predratnim zgradama u srcu Zemuna ušuškao se lokal tako običnog imena. I u njemu čovek koji sve te srpske ukuse pretvara u letnje poslastice. Kod mene nikad nećete pojesti ni avokado, ni papaju, ni nemam pojma, voće strasti, ali ćete probati i drenjinu, i trnjinu, i mušmulu, i oskorušu, i šumsku borovnicu. Uzet ću taj i uzet ću leške. A šta kažete, prethodno ste probali ajvar? Da. Interesantno. Kakav je ukus? Znači kao hlađeni ajvar, ali baš i kao ajvar, slan. Slankasto i samo hladni ajvar. Ja sam uzela kamilicu i tamjaniku. Kamilica je odlična, tamjanika je jako interesantna, tako da savjetujem, probajte. Jel te iznenadili ovi ukus? Baš su me iznenadili. Ne mogu da kažem da ću probati ove ajvar i sir, ali tamjanika i rakija je odlična, šljivovica. Ja doživljam kao misiju svoju da vratim dostojanstvo sladoledu. Sladoled je do pre, slagaću te, 30-35 godina, bio namirnica blagotvorna po ljudski organizam. Dok nije uletela upravo industrija sa svim aditivima, bojama, aromama i tako dalje. Već vidim da se u ovoj zanatskoj radnji sve stvara sa mnogo posvećenosti i pažnje. Ali pre nego zavirimo u svaki kutak, nestrpljiva sam da probam ono što do sada nisam mogla ni da zamislim. Odlučujem da krenem od ukusa kačkavalja i pomalo sam sumnjičava. Belo? Opet dopuštam da ti se ne svidi, jer kažeš ti vrlo je čudno. Sladunjevo, pa tek negde na kraj počneš da ga osjećaš. Vrlo, vrlo čudno. Ali imam, i ja sam iznenađen, imam ljudi koji su postali zavisnici od kačkavalja, kojima se baš sviđa do ludila kačkavalja. Da, najsličniji mi je sa nekim prelepim vaj kremom. Mogu da dobijem i ajvar? Može, kako da ne. Crveno, baš kao ajvar. Jo, isto je. Pa kad pravim sa ajvarom, kako da bude drugačije? Samo da vam kažem, u siru se osjeća sladunjevi ukus, u ajvaru uopšte. Evo idemo na našu čuvenu šljivovicu. I mogu ti reći da Kinezi u vrlo visokom procentu svašta probaju, uzimaju šljivovicu. Ne znam u čemu je fazon. Jel može od ovog da se napije? Pa teško. U kilogram sladoleda stavljam doslovce 84 grama rakije. Voli? Ne mogu da verujem. Pa to ti kažem. Rakija. Rakija. Ne znam da li voliš belo vince, tehnički sam ga još bolje odradio. Veruj mi, vredi ga probati. Ovo je naša tamjanika. Inače, i gazda ove vinske kuće je bio i overio je da je to to. Meni je ovo neverovatno, stvarno. Zaista, evo, najiskrenije, ni za jedan ne mogu da kažem da mi se ne dopada. Preostaje mi da probam lavandu i kamilicu, ali Verko kaže da valja napraviti pauzu i odmoriti nepce. Za to vreme pokazat će mi gde i kako nastaje magija ovog mesta. Zatičem njegovu ćerku Nataliju kako pravi neprolazne klasike, jagodu i čokoladu. Najviše volim da pravim sladoled na ovoj mašini. Ne znam, nekako mi je ceo taj proces vađenja sladoleda veslom i struktura tog sladoleda i sve mnogo mi je draže nego ova savremenija. Prvi sladoled koji su Šobići napravili pre 30 godina bio je od suve šljive, a danas proizvode 25 vrsta. U njihovim proizvodima nema aroma i aditiva, ali su, kako kaže Verko, neizostavne neke druge stvari.
sladoled je vrlo osetljiva namirnica i zato sam uvek govorio da je 95% kvaliteta sladoleda higijena. Preostalih 5% je poštenje onoga koji pravi. Znate, ako hoćete kvalitetan proizvod, morate uneti kvalitetnu sirovinu. U današnje vreme malo ko se lati zanatske proizvodnje, a oni su se u tu avanturu upustili iz čistog očaja. Nezaposleni filolog i njegova supruga tražili su način da zaslade život nesrećnih 90-ih godina. Ostalo je istorija. Kad se napravi sladoled, onda je obavezna i degustacija. Znači, ko pravi sladoled mora da ga proba, jer nikad nismo sigurni da nismo bili rastreseni pa nešto zaboravili ili stavili na čega više. A meni je preostalo da vam prenesem utiske o još nekim ukusima. Kamilica baš osvežava, pa da probamo i lavandu. Ona je blago ljubičasta u obliku čaja, ali kad se dospe voda, izgubi se to, tako da... Bela kao špag. Pošto nemamo veštačkih boja, nemam nameru da... Čak i miriš. Kako da ne? Ovde moram da kažem da mi je ovo ipak za ormar. Nije po mom ukusu. To ti kažem, pazi, ima ljudi koji odlepe, kojima se jako sviđa i meni je prejaka, to sam te upozorio. A mnogo njih se odlučuje za neke stvari koje do tada nisu jeli. Evo, recimo sad, ajmo, nešto što isto spada već u favorite, uspeo sam da napravim štrudlu sa makom. Znači, mak, ali meni je mak kao mak bio dosadan, ja sam baš gađao ukus štrudle, mušterije kažu da sam uspeo u tome. Dajte mi da probam. Ovo je, molim te. Ovo čak i liči na štrudlu. Lepo ga promuljaj po nepcu. Sigurni da nema testa? Zar to nije lepota? Upravo, meni kažu mušterije, pa čoveče, kao da i testo osjećam. Naravno da nema testa, ali kad znaš da se igraš i voliš da se igraš, moraš da dođeš do krajnjih cilja. Onaj sitni, facijalni grč moje mušterije kada proba, kad ne može da iskontroliše da se raširile zenice ili da je pošao osmeh, to je ono što mene i drži i plaća u životu. I to se ne da objasniti. To čovek ili oseti ili ne oseti, ili ima potrebu za tim ili ne. Na mesto za koje možete da saznate jedino od usta do usta. Neko dođe zbog kvalitetnih klasika, a neko samo da bi okusio ono što nigde drugde nema. Ako mene pitate, nisu svi ukusi za svakoga, ali greška je ne probati.